Ina, poslovna. Kumo, ti kao nedeljni vođa odlučuješ ili ne odlučuješ? Ja bih rekla da ne odlučuješ sa glasom, ali nemoj da me hvataš. Sigurno. Evo, sad ću da čujem. 26-13. Pa nije ni važno, jesu ove ću strane. 26 prema 13 je rezultat. Tako da... Ja bih se zabrinula kad bi mami ljudi volali. Mislila bi da sam ozbiljno nešto ja nije u redu. Ja mislim da sam ja napravila pun pogodak izbora potrčaka. Boga meni mi se baš sviđa. A, moram da kažem da nije bila moja namera da čujem šta oni jedno drugom imaju da kažu. Ne interesuje me, stavila sam oba iz ličnih konflikata. Što se tiče bebice, pa zar ne reče od njega na ću da počnem. Da te podsjetim. Ja ovde mogu da pričam šta god hoću. Na ženo. Šta god hoću da mogu da pričam. Da. Ja ovde, a ti možda slušaš, a možda ideš i da kakiš u među vremenu. Milena, ajde za kraj kaki da ispuštuješ nominacije za kuma. Za kraj, ajde. Za ovaj... I da se rastajemo. Da, što se tiče bebice, nemam puno toga da kažem, da ne bi ponavljala. U ovoj situaciji meni se sviđaju nominacije ove večerašnje. Tačno može se vidi ko je dupelizac, ko je pušikurac, što bi rekla Bojana, ko ima muda, ko pauk. Očekivala sam baš da čujem ono što su komentarisali, znaš, budžete, pa su baš noćas izgrmeli, stisli se kao minđe. Čudi me da niste sedeli ispod kreveta dok ste nogovali. O čemu priča ova neurotična? Što se tiče bebice, nemam šta mnogo da kažem. Osim da u ovom trenutku od dva zla što se mene lično tiče, moram da izaberem jedno manje. Bebice i ja neću se vraćati na odnos, nemamo nikakvu komunikaciju. Za moj pojam ti si prevarant, lažov, mufljuz. Gomilu stvari ima koje ću ti reći jednom prilikom, možda u Narod pita. Verovatno ćemo biti u nekom trenutku zajedno. Nemam šta mnogo da ti dodam. Najgore sve mislim o tebi. A na posledku si mi pominjao decu, ja tebi nisam. A mnoge stvari sam mogla da ti kažem, bar privatno. Ali ako sve saberem i Majo smućkam i prospem, ti ćuti pederku, ja pričam. To što si čuo. To što si čuo, Peško. Sramo. Ja tebi nikad te nisam uvredila i sve što sam uradila i komentarisala nikad ti ništa loše nisam mislila, a ti meni jesi u par navrata, tako da o tome ćemo o tom potom. Što se tiče ove Whitney Houston za siromašne, nadam se da nećeš završiti ne toj kadici to u koju si ispred sebe donela na nekim tabletama. Baš si me asocirala na Whitney Houston. Ti si jedna budaletina kako ja videla u životu nisam. Čitava kuća taktizira, 70% ljudi te se plaši jer letiš ovde ko ninja sa šoljama. Ja te se ne plašim. Ja moram da te podsjetim na samo jednu stvar. Da od mog ulaska u ovu kuću imala si pravo, kao što sam ti rekla, da sumnjaš da sam ovakva i onakva kao i mnogi ukućani što su imali pravo. Trpela sam sve tvoje kritike i komentare. Do određenog trenutka dok nisam počela da mislim drugačije o tebi, to sam rekla na jednim nominacijama, da ti tolerišem gomilu stvari samo iz jednog prostog razloga, Jandoro, što sam smatrala da godinama živiš u realitiju. Pa džabe, ona možda vergla jednu ti isto, ko švabo, tralala. Ja ću ti reći i neću stati dok ti ne kažem sve što imam. Ajde, izvoli. Istolerisala sam godine tvoje provedene u realitiju, odnose koje sam ovde imala prilike da vidim. I stvarno ljudski sam se postavila prema tebi. Nikada te nisam također uvredila. Samo komentarišem tvoje ponašanje. Ovako i tvoje ću ti reći. Nenormalne. Ti, vratila si se kuću vidi ovako da ti Miku, kažem, Anđela, ti nikada ne znaš. Mene. Možeš da budeš učesnik još 20 godina, ti nikad ne znaš kada neko iz obezbeđenja ne, ovo je može doći sezona po tebe baš. Kada, iako se to desi, možda budeš učesnik realitija još jedno 10 godina, nikada tada više ja se ne bi sprdala s takvim situacijama, niti bi ti birala stylinge, niti bi komentarisala, nego bi ako ništa prećutala. Što se tebe lično tiče, ti si bolesna, devojko, ti si alkoholičarka, tabletomanka,
kleptomanka, patološka lažovčina. Sve sam to videla i čula ovdje. Jel tvrdiš? Sada čujem, naravno, sada čujem i da si šifrovana crno na belo. Ja govorim, a ti verglaj. I sad si rekla bi cirke. Rekla bi cirke, pošto ti pomirisala tetrapak umeđu vremenu. Plašiš se. Mogu samo jednu stvar da ti kažem. Plašiš se da potvrdiš. Ono što ti brstiš danima... Idu tužbe pa ćeš na sudu da dokazeš. Znaš koliko mi pišti kurac za tvoje tužbe? Pazi da se ne potresem. Pazi da se ne potresem. Svima ne samo tebi. Meni je apsolutno jasno... Više ću zaraditi za tužbama nego sve tvoje honorare. Mama vodila kampanju protiv mene i mog povratka ovde. Meni je potpuno jasno da svaki put kad prođeš kroz kapiju dođeš nekim informacijama novim. Tako je. Meni daju kao tebi telefona i ostalo. I da svaki put upravo ti unosiš informacije kojima se služiš. Ti informacije, dezinformacije. To je jedan od razloga pijena tabletomanko što se selektivno obrušavaš na ljude. Ja objasnim jednu stvar. Recidiv sam ti pevala, naravno, zato što si me nazvala lažna ceca. Selektivno ovde, ali u WC-u sve napljuje najstrašnije. Zolina kita. Osim što sam lažna ceca, pominjala si određene pokojnike. Moju mamu, ja sam ti lepo rekla, koja se još nije ohladjela, ima još 20-ak dana. Da je jako ružno da pominješ nešto je moja mama nego bila bilo čija. Možda je to njena bila posljedna želja, a vidjet ćemo kako ćeš se ti ponašati kada budeš došla u takvu situaciju. Vidjet ćemo reality igračice kako ćeš se ti ponašati tada. Ti jesi jeftini, prljavi, najniže klase reality igrač. Ti jesi, jes moda iz Niša, iz Niškog prolaza. Mene bi bilo sramota da me ti pokloniš. Tri dana što ti ideš za mnom i govoriš, a pozivaš se da si majka neka, moja deca vrlo svesno sede kući i slušaju. Nijedne sekunde te nisam uvredila, ali mogu ti reći da sam potpuno sigurna da je odluka prava da tvoje majčinstvo, tačnije tvoje majčinstvo upravlja apsolutno tvoja majka. Najblaža forma pevanja je pesma Cecina, kako me zoveš, lažna ceca, to je recidiv i to ću ti pevati kad god mi padne na pamet. Volela bi ti. E, a ti, nadam se da nećeš završiti u ovakvu jednoj šarici kao Whitney Houston sa sve tabletama i alkoholom. Što se mene tiče, od dva zla ovde biram manje, ostavit ću bebicu, a šajem ovu miksetu. I dobar naziv emisiji si dala mikseta jer mešaš tablete i lekove. Hvala, žao, hvala. Ivana, koji je rezultat? Miljana, da, da. Miljana je izglasana.